To je atmosfera predistorijski start reprezentacije Srbije na Evropskom prvenstvu u fudbalu, a temu nastavljamo razgovorom sa Jezdimirom Nedeljkovićem, trenerom i fudbalskim stručnjakom, koji je ovog proleća već bio na jednom sličnom takmičenju sa našom mladom reprezentacijom do 17 godina, koja je uspela da se domogne trećeg mesta na Evropskom prvenstvu. Kako izgleda Evropsko prvenstvo na početku i šta nas sve očekuje u ovom novom formatu i šta možemo da očekujemo od naše reprezentacije, teme su i pitanja za našeg gosta. Dobro veče i hvala vam što ste evo ovde ove sitne sate pred utakmicu. Da. Kada smo Orlove ispratili, uprkos silnom naletu političara da se rukuju s njima i fotografišu, kolege novinari iz sportskih redakcija su rekle, džaba, nema te euforije. Da li je danas ipak ona proradila kod vas lično? Ona je prisutna bila i prethodnih dana, a pogotovo danas. Ja sam jako pozitivan, ne mogu da pobegnem od tog nekog optimizma, pogotovo što je to u mom nekom životnom veku, ovo je prvi put da ću moći da uživam i ulozi navijača, što se tiče barem evropskog prvenstva. Tako da se jako radujem i mislim da ima razloga za optimizam. Da, fudbal je nešto od čega imamo verovatno najveće očekivanja, ali ne možemo reći da nam je najviše radosti i dao. Ako možemo da napravimo bilo kakvu distancu, da li je i sam plasman na evropskom prvenstvu dovoljan uspeh? Određen je uspeh sigurno. Mislim da stava sam da ne treba to banalizovati i umanjivati. Već smo rekli da 24 godine nismo ostvarili taj uspeh. Evo sad smo i vezali dva velika takmičenja za redom. Druga je tema da li možemo još malo dalje. Mislim da možemo i da trebamo. I vidjet ćemo to kako ćete izgledati vrlo, vrlo brzo. Ali da, sigurno da je uspeh. S druge neke strane, postoje reprezentacije sličnog kvaliteta našem, sličnog nivoa, koje nisu tu. Recimo jedna Norveška koja u svom timu ima Edegora i Haalanda, igrače koji su vodeći igrači i nosioci najboljih timova na svetu. Malo ko time može da se pohvali. Tako da treba napraviti neki balans, verovati u sebe, jer kvalitet i kako imamo, a opet biti onako i na zemlji, biti svestan da su i drugi ozbiljni, drugi rade, ozbiljno se bave, ali i kako imamo šansu da još korak ili dva napravimo. Neizbežne su te paralele sa Katarom, sa svetskim prvenstvom, gde smo dali golove, ali ih mnogo više primili. Šta je isto, šta je drugačije? Uglavnom je utisak da su te kvalifikacije pokazale da je možda stanje nešto i lošije. Jasno, da. Dobro, mi smo onako pre Katara bili veoma euforični i mislili da smo možda najbolji na svetu. Posle tog iskustva možda smo otišli u neku drugu krajnost. Ni jedno, ni drugo. Ja nisam za i nije realno, sredina je negde između. Slažem se sa vama, ima tu prostora da se nekako defanzivno malo bolje posložimo, budemo eto malo u tom nekom smislu da se tako izrazni zategnemo. S druge strane, kadir smo i sposobni, imamo puno ofanzivnog potencijala, lako dajemo golove, tako da ako eto i defanzivno se malo stabilizujemo, utakmica protiv Švedske je pokazala neke boljitke i obrise tog nekog perioda pre Katara, te kvalifikacije, te Liga nacija posle Katara, gde smo bili prvi, osvojili tu B ligu u jednoj jakoj grupi, tako da optimizam treba graditi na tome i samo treba nastaviti tom nekom uzlaznom putanjom i dizati nivo igre. O engleskoj večerašnjem i prvom rivalu se manje više sve zna. Kakvi su vaši utisci i stavovi o preostalim rivalima, to su Danska i Slovenija? Mislim da smo zapali u jednu najtežih grupa. Osim Engleske, ostatak grupe je onako dosta ujednačen. Protiv Danske očekujem neku, ajde da se tako narodski rečeno izrazim, 50-50 utakmicu, ko se kome nametne, da li mi kroz neku našu igru ili oni njihov intenzitet, ako će nametnuti neku organizaciju, dok je protiv Slovenije malo drugačija utakmica. Mislim da oni ni ne žele puno poseda, da su komforni onako bez lopte u nekoj defanzivi. Tu će biti stvar našeg rešavanja nekog srednjeg i niskog bloka. Mislim da je naš selektor i naši igrači onako dosta su komforni u tome, imamo mehanizme za to. Tako bih eto napravio neku između njih razliku. Sami imate iskustva sa takmičenja identičnog, faktički. Da. Šta je pametno? Kako raspodeliti snagu, kako raspodeliti energiju i kolika je u tome uloga pre svega iskusnih igrača? Pa velika je uloga i meni je lično jako drago, kako god sad ovo zvučalo, što je ova generacija dugo na okupu i što je pored dobrih trenutaka iskustava imala i one loše. Mislim da je jako bitno da se sve to prođe i da je to neka platforma, da smo na taj način zaradili neku platformu da rastemo. Mislim da u ovoj ekipi većina igrača već igra drugo ili treće veliko takmičenje. To je jako, jako bitno i ne treba suditi ove generacije
barem ne još uvek pred završetak ovog turnira. Ovo može biti kruna iste, ja se nadam. Da, vidjet ćemo i nadamo se. Turnir je počeo pre dva dana. To za sve koji prate znači da ima tu mesa o čemu da se već priča. Imate li nekih iznenađenja da to nisu one golu u 23. sekundi Albanije i Italije? Pa moram da priznam da sam malo iznenađen s tim koliko je Nemačka dobro izgledala. Ja ide da se tako prosto izrazi. Mnogo je fudbala bilo u njihovoj igri. Jako su bili onako i dinamični, fleksibilni, fluidni. Organizacija na nivou nekog top kluba, a ne reprezentacije. Tako da to mi je neki najjači utisak od nekih negativnih. Očekivao sam možda malo više od Hrvatske. Onako, ne znam na koji način da definišem njihov stil i ono što su hteli, ali dobro. Turnir je ima još. A možda to raspoređivanje snage o kojoj smo pričali? Pa možda, vidjet ćemo vrlo brzo. Vidjet ćemo vrlo brzo, ali eto, od njih sam jedino možda malo više očekivao. Sa druge strane, Nemačka, onako, baš pozitivno iznenađenje. Ovi Švajcarci isto nisu bili naivni. Puno dobrog fudbala. Što negde, i mislim da će kako turnir bude odmicao, toga biti sve više i više i to me posebno raduje. I eto, nadam se i mislim da ćemo i mi tome doprineti. Uvek kao favoriti figuriraju zemlje koje su uvek najbolje, Nemačka, Španija, Francuska i tako dalje. Očekujete li da neko možda zablista i preokrene kao Grčka pre tačno 20 godina? Iskreno ne, nisam siguran. Mislim da je ovo povećanje broja učesnika sa 16 na 24 učinilo da su sve velike nacije prisutne. Ranije je uvek bio slučaj da jedna, dve, možda i tri ne budu tu. Ovako mislim da među tih 6, 7, 8 najvećih reprezentacija ima i suviše svega kvaliteta da bi neko tu drugi sad iskočio. Na nekom mikronivou prolaze grupe, četvrtfinale, možda se neko umeša, ali baš do samog kraja nisam siguran. Hajde da vidimo vaš neki osvrt i analizu trenutnog našeg stanja. Selektoru Draganu Stojkoviću ugovor je produžen do 2026. godine. Čini se da su nekim drugim sportovima, metaforički rečeno, glave letele i za mnogo manji broj neuspeha. Pa da li Piksijeva vizija tek treba da da rezultate? Ima li uopšte mesta i opravdanje da ne bude tako? Pa mislim da je već dala određenih. Opet kažem, vezali smo do velika takmičenja. Na momente smo igrali veoma ozbiljan fudbal, što je meni posebno bitno. Sad i te paralele sa drugim sportovima nekad nisu fair, jer ono što je uspeh u košarci nije identično u fudbalu. Specifično je, ne treba vaditi iz konteksta. Što se tiče produžetka tog ugovora, ja sam uvek za kontinuitet rada. Mislim da to, pogotovo u reprezentativnom futbalu, kada ste mnogo manje, mnogo ređe zajedno, mnogo manje vremena stručni štab s igračima provodi nego u klubu, može dosta da doprinese. I za kraj da prokomentarišemo vesti koje su stizale tokom dana, tiču se atmosfere, incidenata, tuča koje iz minuta u minut se menjaju verzije informacije. Koliko je izvesno da ćemo više pričati o okolnostima nego uspesima? Pa dobro, ne znam, to su neke nemile scene koje niko ne voli da vidi. Nažalost, su nekad propratni deo. Ne znam šta bih više rekao povodom toga. Ali mislim da ćemo više pričati o uspesima svakako. Nadamo se i neka se ne ponove. Hvala vam na ovoj analizi. Za Dnevnik Nove govorio je Jezdimir Nedeljković, fudbalski stručnjak.